Hoće da sredimo ovu ulicu, ovo naselje. Dobro, ajde da vas pitam sad na kraju. Vi ste tražili da se ovo sredi, pre neki dan smo se videli. Da. I evo komunalac je održao reč. Svaka čast. Evo tebi ruka što si uporan bio i što si pomogao da se to stvarno sprovede. Međutim sad, potrudite se, evo gde, sad sam vam pričao ovaj šakta. Aha. Oni su je napunili, ali nisu je betonirali i to je bilo rupa gde su deca htjela da poginu. I šta je sad s njom? Molim? To je ovo. Ajde. Evo je, evo. A i sad su ostavili šodor od ozgo naravno odneo. Aha. A vidiš, i tu su deca, uče se da voze bicikle. Evo, tu stepenice, niko ne može da prođe u šumu. Ja sam sve to napisao i napisao sam sve, ja vam rekao prošli put. Ovo. I šta sad uradili? Pa treba samo da ga betoniru, tu je bilo šodera, razneli ga, siljaci. Da. Uzne lepa rizla, malo pesak. Malo. A, rizla odneli. I znate šta su mi još pregovarali? Da ovi poklopci za stubove, da se otvarane, a unutra je struje. E, to su mafije, to je lopovi, tako da... Jesu skidali to? Nisam to prijavljivo, nisam... Ali jesi vidio da ima... Jeste, vidio na neko ko mesto. I mi smo to prijavili distribuciji. A i ovo će da vam rade stepenice na pasareli. Od 1. jula počinju rade. 1. jula počinju. Da. To. Ali samo jedno da vam kažem. Ja sam u zahtev napisao da se pokriju. Jer mi ništa nismo uradili u protivnom kako i ne pokrijemo. Kad se bata so, sora grizava beton. Međutim, Novica... A šta da se pokrije, pasarela? Pasarela da se pokrije. A Novica je rekao stavit će arbiran... Aha. Mermer. Aha. Armirani mermenik. Kao a, dobro, da ne... Da. Od tigrao nasilje, to su najmoćnije. Na koji ne utiče? Molim? Na koji ne utiče soj i sneg? Ne utiče, tako je rekao, evo sad vidjet ću. Dobro, zadovoljni ste, polako, ja zadovoljni. Jedno po jedno. Jedno po jedno, da. Ti budi svaka čast vama, vi ste uporni da to radimo. Pa to je za narod sve, hvala. Za narod, ja ne radim za sebe, ja svima tako, kažem. Tako, i ja ne radim za sebe. Radimo od interesa celog... Evo, okruga. Vidim i pomažete ovde. Ja im pomažem, da. Svaka čast. Ne naplatim. Kako beše ime i prezime? Dimitriju i Đorđe. Hvala.